Zdravo, Janjiše. Mislim, glupo je da te pitam kako si, pošto si danas, mislim, bio na pomenu svom bratu posle 40 dana. Susreo si se sa porodicom posle nekog perioda što se niste videli. Kako se osjećaš, mislim, koliko god da je to pitanje teško, da kažem? Evo, zdravo. Pa isto ko što sam se osjećao, pravo da ti kažem, i kad se to desilo, uvijek zna se zapravo, to je svi normalni ljudi znaju da sa tim moraš nastaviti da živiš. Naiđu periodi kad ti je teško, naiđu periodi kad skreneš misli pa ne razmišljaš, ali sad je taj period jako težak, pogotovo sad kad sam video svoje. Teško je, ali borit ćemo se. Video si i krunu, ona je koliko toliko, da kažem, neki sjaj u ovom svemu što se desilo i da kažem tvoj neki razlog što moraš da nastaviš dalje i da se boriš još više. Videli smo da je taj susret protekao veoma emotivno. Nadam se da ćeš je vrlo brzo opet videti, onako nasmijanu kao što je bila. No, da, ona je moj sjaj uvijek, ona mi je osoba koja je uz mene uvijek i ja ću biti uz nju. Tako da, znači mi i uvijek će kad god je budem vidio biti mi lakše, tako da sam sve si rekao da je ona sjaj naš sad u ovoj teškoj situaciji. Moram te pitati, mnogi su prokomentarisali to što Ena danas nije bila na pomenu, a bila je uz tebe kad je bila sahrana. Da li možda nam otkriješ zbog čega nije došlo, šta se tu desilo? Pa ne bi ja da pričam o bivšoj, da kažeš, supruzi, ali eto, imala je smrtni slučaj u Crnoj Gori, tako da ne bi bilo što previše da pričam o tome. Vraćaš se u elitu, rekao si da ti je mnogo lakše u Zaneli što provodiš svo to vreme, da ne razmišljaš, da kažem to. Da li misliš da će ona biti tvoja podrška u narednom periodu, da kažemo, da izguraš ovo do kraja? S obzirom da preživljamo, da kažeš, možda neke teške trenutke, ne možda, nego sigurno teške trenutke, možda moji teži, njeni možda malo lakši, ali generalno su teški, tako da ja sam uz nju, ona je uz mene i onako na sve te hejtere kojima smeta ko je sa kim ili da li je neko sa kim, neću im dozvoliti da se slade našim svađama, neću im dozvoliti da se slade našim, možda i čak i raskidom. Oni nas ne mogu poremeti, možemo samo sami sebe poremeti ako se ne slažemo. Tako da, eto, jedva čekam da je, pravo da ti kažem, i nju vidim, a hejterima neka gledaju. Moram ti pitati samo još jednu stvar vezano za smrt tvog brata. Znamo da se čekaju nalazi obdukcije. Da li se nešto desilo u ovom periodu dok ti nisi bio tu, da li ste nešto saznali? Ništa još dok obdukcija ne bude odrađena. Ja sam još pokrenuo neke postupke, to možemo samo dok se izglede još neki papiri i to je dok nestanu rezultati obdukcije, možda za 15-20 dana, tada ću možda i otići gdje treba da odem, pošto sam ja to pokrenuo, pa ćemo vidjeti. Mi ti želimo svu sreću, nastavku elite i drži se. Hvala svima i dobrim ljudima. Prijatno.